Znaš helikopter brzo. E, samo kažem, kad je Inter otpeo, ne može vam niko ništa, jači smo od sudbine. Ta pesma je postala himna navijača kog kluba? Pa prvo Crvene zvezde. Jel tako? Da. A nešto u Sloveniji su, trebam neke slike. Da, Maribor. Da. Maribor. Maskot, da. Maskota. Prvenstva evropska. Čekaj, jer niste ti na zastavi tog kluba? Da. Ti si na zastavi navijača baš, tog. Baš. Ja mogu da vidim tu fotografiju? Da, ima sigurno. Evo. Da. Dobro, ovo je na Slajačko. Ne more nam noben... Niš. Noben nič. Nič. Pa ovo je ludilo. Pazi, ovo je, ne znam da niko na svetu ima ovo. Mitre, ovaj, dobro. Kako stoje oni u Lizi? Ne znam, ne trenutno. Ne, okej. Okay. Trenutno, ali verovatno dobro. Vratno su dobri, pa ne može im niko ništa pomoći. Niko ništa. Još da me zovno da uze neku kintu. Izvini. Šta misliš, ženi? Kad nemaju neku pobjedu i tako da... Na kom bi ti klubu mogao da budeš zaštitno lice? Na kojoj zastavi? Kog kluba? No Gianni, no party. Koji klub se baš dobro zabavlja kod nas? Kod nas, dobro, koji klub? To dobro. Svi klubi. Pa svi baš. Partizan, da. Dobro, samo moram i Mitra, Mitar zna da ja njega jako volim. Poštovani, ja sam negdje, pošto smo večeras imali neku akciju, ali smo to menjali, moram da protrčim kroz Mitre. Ti si bio, evo sad, bio... ispred svog vremena uvek. Što se tiče raznih stvari, a i stylinga. Ja sam izvukao neke tri epohalna momenta da zajedno prokomentarišamo. Ima više. Obro, ne dire čoveka za stolom, veliki hit, jel tako? Yes. I ovde, pa ovo je ono Nick Slaughter korektan styling, jel tako? Havajik. Kad okay. Je to bilo? Da. Kad je ovo bilo? 87. Idemo dalje. 87. Zatim prolazi vreme, dolazimo do... To je odmah 88. 88, ali ovo je styling svjetskih zvezda 80. godine. Nemoj da se lažem. Jel' tako? Idemo dalje. 88 je bila to. Evo dolazimo u jedan vrlo zanimljiv period, Mitre. To je bila. Da. Ne, brate, ali ovo je ludilo. Ali ovo je bilo namerno. Namerno? To je bio egzamin. Ne, to hoću da bi objasniš. To se prišao mnogo puta i tako... Moj kum pokojnica koji ga stvorio i koji je bio, zna se svi koje tako volio ono čvele da cuga i tako i mi snimimo, ja sve normalno platio i tako dalje. I tad zam bio i uzeo pare, tad se naplaćivalo na svu sreću od ploča tadašnjih. Da. Međutim, ono to za noć preproda nekom drugom izdavaču. I ajde sad što ja moram vratiti pare, nego ja moram sad ponovo drugu, sasvim neku reklamu da bih ovo je bilo primjećeno, ovo je ludilo. Izvukao hit 2, da. Evo da sam ja, šta ja znam da ne nabraje disko, morao sam da skrenem pažnju na neko. Top, ali si nastavio da su... Ali je uspjelo, uspjelo i prošla je pesma. Živim ovdje, Travka zvana, Ludlo i Princeza i Probi svet. Tako da, eto. Ok, idemo dalje. Ima još par moćnih fotki, molim vas. Nemoj više. E, moja omiljena. Ovo je strah. Bayernov dres, farmerke, a to su 90. Pa... 90. Pa mislim tako. 90. se nosio dres u farmerki i trener kao farmerki. To je to. Jel imamo možda još nešto? I moja mi je jedan stari fenomen bio u skladu sa španskim serijama. Ne ovaj. Zašto moći pogreš čovjek hvane? Ovo je isto jak. Ovo je strava. Ne, ali vidite sad. Vidi, sad mi ha, ali ovo je 80-ih, molim, Lady in Red, gluma. Ne. Ovo su 80. Ovo je randučar. Ne, sad ti je ti randu. Ima onaj kad je randu. Jedna je randu, ovo su apsolutno u skladu sa 80. godinama. Ako imaš neku fotku, Dino, ti baš sve snimaš, super. Ajmo dalje, živjela ljubav. Dalje. Eto, dobro je to rekao Zori, 82. Top. Ovdje liči da čuo malo, jel li? Po ovo nekaj skoro. Da. Ovo je već kao Branislav Lečić malo. I ovo je poslednji. To sam isto. Tako zvana Nijagara. E, to je totalni promašaj. Nije veze, to je to. Dobro, svaka čast, Mitre, nije mala stvar završiti na zastavi određenog fudbalskog kluba. To nisu male stvari. Ajmo brzo telefonsko uključenje. Spremamo se za jednu mega premijeru. Tamara i Đani imaju duet. To je stvar o kojoj moramo popričati.